Because it's simple. Because it's beautiful to live my way. Gorenje Simplicity Collection in black and white. Jeste li se fino digli? Je li vam dobro bilo? Jeste li spremni za prvog, znači, koji nam dolazi večeras? Jeste li spremni? Jeste li spremni? Jeste, jeste, ajmo. Znači, jedan aplauz za čovjeka koji izgleda ko napisani Vehabija, ali samo izgleda, bez brige. Omer Hodžić iz Mostara. Dobro večer, ljudi, kako ste? Jel vam izgleda ko napušeni Vehabija? Nek da aplauz ko misli da izgleda ko napušeni Vehabija. Znači, bilo bi vrijeme da se obrijem, znači. Ništa, ono, ja dolazim iz Mostara, znači, ali to što sam ja iz Mostara, to ne znači, bio sam danas, dakle, tu u Sarajevu, ja imam jednu prijateljicu iz Sarajeva, znači. I neki dan me pričala kako je napastalo neki manijak. Ali njoj to nije smetalo jer i ona navija za Želju. Dajte aplauz, slobodno, aplauz malo, dobro večer Sarajevo! Imam još dva pitanja za vas. Jel mislite da je bolje kad nastupam ovako, dakle kad samo stojim ili kad držim ruku ovako? A? Ajde, ne klepni ko misli da je bolje da ovako nastupam. Okej, okay. A ne klepni ko misli da je bolje da ovako nastupam. Okej, okay. Ja ću da nastupam ovako zato što vaše mišljenje ništa ne znači. Okej, okay. Šalim se dakle, ona. Kako se zove, ja dolazim iz Mostara i ono što je jako zanimljivo za taj grad je kad vi nekoga sretnete u Mostaru, vi možete konverzaciju vršiti sa dvije riječi. A te dvije riječi su normala i ajo. I sad, kad vi sretnete nekoga u tom gradu, razgovor s svima izgleda otprilike ovako. Če se braće, ajo, šta ima inače, normalno. Če se to bio, ajo, kako se inače, normalno. Kako je na faksu, ajo, kako ti je stara, normalno. Kako si ti, ajo, pozdrav sve kući, normalno. I sve tako, sve tako. Može. Danas je bio jako lijep dan, ja sam razmišljao jako lijepim stvarima, razmišljao sam o samoubistvu. Koncam, to nije ništa strašno, to je ipak samo ubistvo. A ja, kako neću da se ubijem jebojce kad mi živimo u Mostaru? Dakle, ja, ne mi, ja živim u Mostaru, vi srećom niste. Mi u Mostaru imamo objekat koji se zove Staklena banka. Dakle, zgrada se zove Staklena banka. Objekat se zove Staklena banka. Ni jednog stakla nema. Također, ono što je jako zanimljivo za Mostar je da je taj grad malo podijeljen, znaš. Jedna vrsta ljudi živi na jednoj strani, druga vrsta ljudi živi na drugoj strani, znaš. Sad je zanimljivo to što u Kuranu piše da sve što jedan musliman treba da radi na desnu stranu. Samo su u Mostaru muslimani na lijevoj strani. Mi svake godine u Mostaru se svake godine održava neko retardirano takmičenje koje se naziva utrka beba, znaš. Mame dovedu djecu, jebeni tržni centar i bebe se trkaju, znaš, kužu. Ali iduće godine će napraviti reality show utrka spermija. Pobjednik ide direktno u pičku materinu. A ja, imali smo, hoćete opet korčati, ali hoćete slobodno, ja. Što se mene tiče, samo vi korčite. Imali smo neki dan dole Thompsonov koncert, znači. I cijeli grad je bio pun Thompsonovih plakata. Ja sam skontao prvo jedno pitanje, ima li neko ovdje da voli Thompsona? Dobro. Dakle, grad je bio pun Thompsonovih plakata. I ja sam skontao zašto je to tako. To je tako jer on ima popust u štampariji. Ne naplaćuju mu štampane slova U. Jedan od uslova za Thompsonov koncert na otvorenom je oblačno vrijeme. Jer ne želi da nastupa ispod mjeseca i zvijezde. Da. Ajde, moj zapet, aplauz. Ja sam ti lijepo ispao na toj slici, a? Dakle, nisam imao Photoshop i to sve. Da, ona, mi dole u Mostaru imamo jednu bolnicu koja se zove Brankovac. I ono što je jako specifično za tu bolnicu, da tu ne rade baš najbolji stručnjaci na svijetu, znaš. Ako vaša žena ide ili cura u tu bolnicu da se porodi, vi možete igrati kladionicu, znaš ono. Kvota 2-20 djete rodica manje od 3 prsta. Zato je u Mostaru malo Srba. Inače, čuo sam da se većina Srba ove godine vratila ranije sa ljetovanja u Hrvatskoj. Valjda čuli da je najavljena Oluja. Okej, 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 neću više po tim nacionalističkim situacijama. Sad ću vam pričat
Možda malo tiše to bila, što vam? Sad ću vam pričati o nečemu što me jako nervira. Znate šta mene jako nervira? Jako me nervira kad vidim one reklame za nove telefone. Znate za smartfone, a znate zašto? Evo, sad ću vam pokazati. Vidite u mene mobitel. Moj mobitel je toliko star, ovo je jedina igra koju imam na njemu. Pa evo. Pa moj žok je topo. Još par stvari me jako nervira. Jako nervira kad vidim jako lijepu našminkanu curu, znaš, no, ima maskaru, ima karmin, znaš, crveni karmin, ovdje iznad crvenog karmina, znaš, ima brk. I ne samo da ima brk, ima i momka. I momak je ljubi, ali ja njega shvatam, ja znam zašto on to radi. On je s tom zbog iskrenosti. S tom jer joj može sve u brk reći. Vidio ono, pomohlo bi tlepšu vam, znaš, jeee, ubiju koju ne da radnaš. Ja nisam takav kako se zove. Onaj, kako se zove, ali ja potrebam da ljudi koji će otvoriti taj gay klub, pa nisu mi oni mahniti. Čutio sam da će security u tom klubu biti posebno obučen. U najljepša izbacivačka odijela. A posebno pažu će posvijeti čuvanju stražnijeg ulaza. Ja sam inače jako socijalno retardiran. Toliko sam socijalno retardiran da ni u komunizmu ne bi imao drugove. Ali imam ovog jednog gej prijatelja, znaš. I s njima sve u redu osim kad se svađavamo. Jer jednom sam mu bio rekao, možeš mi kurac popušiti. I dan danas govori, pa rekao si da mogu. Kinezi, god da dođe, može da kupuje domaće. Da. Znam jednu curu koja je imala seksa 10 Kineza. I dalje je nevina. Neki dan sam je vidio sa jednim crncem. I drago mi je da je našla nešto što je ispunjava. A što je najzanimljivije, ima jedan crnac ovdje, znaš, sedi i ne zna da pričam o njemu, znaš. Hey, mister, I just said a joke about black people. Okay. Možda to nisam trebao govoriti, nije smiješno, malo da prevedem sve. Da, šta ja znam. Ima li ovdje neko možda ko puši travu, a? Jel ima? Dajte jedan aplauz ako pušite trave. Pa ja. Onda će vam s ovaj dio nastupa jako cvjeti. Zato što ja pušim travu. Sad dajte aplauz za mene zato što pušim travu. Ja imam ovog jednog prijatelja koji uvijek kad se napuši on mene zovne, znaš. Ja se javim, halo. Čest, brat. Evo me kući, brate, jedin. Što radiš, brate? Pa jedem, brate, jes normalan ti. Aha, jedeš, brate. Ja, brate, pa što mi nisi rekao? Pa rekao sam ti kreteno, jes normalan. Šta si mi rekao? Pa da jedem, brate. Aha, jedeš, brate. Ja, brate, hajde pojedeš sa mnom do pekare, da pojedemo nešto. Ta trava je jako čudna i jako dobra stvar, znaš. Čudna stvar u vezi s travom je kad meni fale 2-3 marke za cenera, imam osjećaj banku bi opljačko. A dobra stvar u vezi s travom je kad bi se napušio, vratio bi se i počeo bi se izvinjavati ljudima na šalteru. I onda bi zovno dok svog prijatelja, brate, ajmo do pekare. I otišli smo mi jednom do pekare i gospodin koji je tamo radio rekao mi je da ga sačekam par minuta. Ja sad gledam ili ja kontam koji kurac se bocano, ko si mi ti u životu da te ja čekam par minuta. Ali sam onda skontao da i šiptari imaju pravo na godišnji odmor.